I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Trenutno je 4:15 ujutru, ja sam ustala u 3:30, spremila se. Probudila sam sad Harsa, čekam da se on spremi i idem na aerodrom. Ovo će biti jedan poseban video, spremam iznenađenje svojima, idem u Bosnu s tim da niko ne zna osim mog brata. Njemu sam juče rekla da bi mogao da dođe po mene da se organizujemo jer sam pričala sa svojima i rekli su mi da bilo treba da nas na kontrolu i baš u periodu kad ja treba da dođem, Armin treba da ode da upiše bebu i sva ta procedura i onda sam odlučila da njemu kažem kako bi se mogao organizovati da dođe po mene, a da niko ne sazna. Tako da sam mu rekla nemoj ni slučajno da kažeš nekome. Kaže on, ja sam i očekivao, samo čekam kad ćeš da mi kažeš da ćeš doći. I eto, sad sam se spremila, idemo na aerodrom, let mi je u 8:20, s tim da treba doći oko 6:30. Tako da, eto, mi ćemo sad krenuti. Ništa se nisam naspavala, spavala sam nekih možda sat vremena od jedno, prvo nisam mogla da zaspim do 3, do 2 i onda sam zaspala možda do jedno 3 sata i od 3 do 3:30 sam se probudila jedno 15 puta i uzela mobitel da vidim koliko je sati da neću slučajno zakasniti. I eto, sve ostalo ću vam snimiti, njihove reakcije dole kad dođem, bebu i sve što slijedi, ostanite u ostatku videa sa mnom, ljubim vas puno. Živote moj! Pita! Eći moja ljubije majka! Pa jesi ti luda bona šta si to obukla, ha? Pa jesi ti luda bona šta si to obukla? Pa jesi luda bona šta si obukla, ko te slijedio tako? Ko te slijedio tako? Gdje su prsti? Lara, Lara, pogodnije došla, jel ti došla tijekla, Lara? Ođu mislim, ti si luda, pa ti si luda, jesi boga mi što samo spala, si boga mi luda, si boga mi luda, čudica, čudica od veda, cipelice od laka, pa zar nisam slatka, aha, ako si smo, ako si smo, vid, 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 evo, naši momci pristižu.
Ništa, pozdrav za raje s YouTube-a. I evo ga, napokon je vrijeme samo za mene i mamu i našu kačicu. Ostali smo same, ostali se odmaraju, Šila je zaspala sa bebicom, a mi smo sjele da ponovo popijemo kapicu. Međuvremeno smo se spremile i idemo do džamba, mama i ja. Ćao! Treba Šila nekih sitnica, pa kaže, idite malo prošetajte pa da mi kupite to što mi treba. Pa tako da ćemo malo prošetati, već je kasno, već je 7 sati, a radi do 9, tako? Do 9 radi, pa eto malo ćemo prošetati, vraćat ćemo se kući, a ja. Uzimamo Šile ove tanjire za slatko. Mi se sviđa ovaj jezik. A malo je prošli put, ako se sjećate, uzela ove crne. Nije bilo više, sad im je došla pa ću uzeti još. Ovo ćemo kupiti larka, malo ne raste. Se može igrati kako je lijepo bilo. Evo ima, ima ja. Baš je simpatično. Ćao ljudi, evo ga, danas je novi dan, srijeda, ja sam se spremila i sad će doći roditelj po mene, mama će nešto da završi, pa idemo do Banja Luke, on treba im nešto poslovno, ja idem s njima, malo ćemo prošetati po nekim tržnim centrima i onda ćemo se vratiti kući. Mogla sam da prespavam danas cijeli dan, oči me boli, jedva gledam, Sinoć sam letla dosta ranije, ali nisam se opet nešto naspavala, zato jer sam ono jučer spavala samo sat vremena. Dilara jutro su stala u 5:30, probudila nas plače, inače jako dobra beba, stvarno ne plače puno, samo malo kad je muči stomak i grčevi. Ovo ostalo sve super, samo spava, jedi. Baš jučer ne možeš da je razbudiš koliko spava, da jede povuča ovako dva put, tu i to odmah spava. Ponovo. I išli su jutro da joj izvade krv iz pete i trebala je da dobije po izlasku sa UKC-a neke papire, kovertu s time da bi joj juče mogla da uradi sestra koja je dolazila iz doma zdravlja kući. Međutim, ona to nije dobila i tako da nisu mogli juče to da završi, pa su oni danas morali da idu gore. Ja sam, ne znam da li sam spominjala, ja sam ovdje do nedjelje. Poslije podni, mislim da mi je poslije podni predvečer tako nekako letno što sam i zaboravila. I onda idem nazad i ponovo dolazim kroz 20 dana sa Harsom. I bit ćemo 2 sedmice, a sad sam došla samo na 5-6 dana. I eto, to je to. Ako šta bude zanimljivo u Banja Luci, snimit ću vam. I juče u Bingo City onako na brzinu smo prošle, nešto to kupilo u džabu što nam je trebalo, ima ovako dosta sniženja, ali nešto nisam bila raspoložena da hodam, probam nešto posebno. Probala sam par haljina i to slaba na faka, nije mi ništa odgovaralo, kupila sam neku jaknicu samo od Texasa i tu je tu. Sad ćemo malo prošetati ovdje. Ali, mamanki djevojke. Pa, ne znam da li ćemo... Ja ićemo tamo jedan... Ja ne znam kako se zove ono glavno kupio dijelo. Nije, ovo je djelo. Ja, ali gdje on kupio dijelo, gdje je žar. Ja, nešto kao... Ja, gdje je hotel Jelena, pa ima jedna radnja. Butik žare, mislim da se zove, pa imaju radnje i naočale i to, pa ćemo otići da pogledamo što ima novo, jer smo tu i online malo ja naručivali često svašta, pa ćemo malo i tu nabraditi. Baš je prelijepa, nekako bogata i ova izrada mi se sviđa. To ide na glavu. I kad se sjetim ovog uzrasta, da mi je štiklo da obučem, pozvamo mami štikle. Pa sam onda i ja ovako imala neki mali rupet.
lebo stradili smo neku knjižaru, tražili smo mislimo bijelu knjigu za novorođenče, pa smo našli. Ne baš prelijepo. Ovo je ona haljina što sam ja bila kupila sebi haljinem, ponijela sam i mami. I baš je super stoji i sviđaju se. Nekako mi više za njom. Čekamo onaj oca. Eno ga završio, njemu smo uvalili da čeka na kasu velkrit. Pre toga idi. Ej, ne vidi nas. Se baš creepy. Idemo sreće u vreme, damo se srca za vode. Da bi dobro sunčanice, ali da uđem u radnju i da me neko samo pogleda i kaže... To, taj model je taj model stoji, to je to. Ja nešto nemam problem s tim, ako je god sunčanice, to sve meni stoji. Pišu mi tamo snimaj s mamom, lijepa mama ti je, top mama ti je. Pa si čitala komentare? Nisam, ovih dana nisam imala vremena, bila sam posvećena slušenju i bilo. Pa eto, usput možda se zahvališ za ti lijepe komentare. Hvala svima na lijepim komentarima. Hvala svima. Stoji ta haljina. Haljina je top. A ruka je, mi smo inače ovaj. Ruka je jaka. Imamo široka ramena i ruke. Ali dobro je to sve. Mi imamo široka ramena, široku dušu, srce. Yes. I tako se stvara. Kreći se otac. Kontakt, gdje se više zastaji. Nemojte pisat tamo što onaj tiho pričaš, ne znam. Pričam normalno, ali valjda nekako mi se smanji zvuk uvijek kad prebacim na da uređujem video. I sinoć mi neka žena piše što sporo pričaš, a baš ne pričam sporo. Jedino ako razmišljam nešto, pomalo odlutam. Kaže, ko da učiš na pamet tekst. Boga, meni tako ne djeluje. Ja kad se upatim priče, ne zaustavljam se. Dobro, svako ima svoje mišljenje i svoj... A ja baš stvarno ne pričam sporo. Ja sam pričala za Šejlu da se porodila i kako me to pogodilo i sve, ja gutam samo da ne zaplačem. Palačinci. Svi smo uzeli isti. Bijela čokolada, limonada, višnje. Ja sam uvijek više volio ovako ove bijele namaze nego ono Nutella i to. Ja sam uvijek volio sve. Baš sjedaju. Nije lako. Ali one razbijaju slatkoću. I evo, došli smo kući napokon. Jedna sam čekala da dođem, smorio me put. Toliko mi je nešto dosadilo, kad negdje moram da idem, moram da putujem puno. Ali taj češ, htjela sam da vam pokažem, na letu smo ulje kad smo išli onaj Emporium. Neka kuća čaja.
Ja inače ne volim čaj sve, ali smo se zaustavili. Neka radnica koja je bila pa prodavala tu, bile su šolje pa sam se ja tu zaustavila. I onda je ona nam iznijela da nam pokaže da pomiršimo te čajeve. I kad smo pomirsali, ne mogu vam opisati, uzeli smo neki, uzela se na 50-100 grama bilo. I uzele smo, piše kao, imate bijeli čaj, žuti čaj, voćni, crni, zeleni i sad su oni sa aromama. Mi smo uzeli dva bijela, jedan žuti i ovaj nešto kao gin tonik. I to kad pomiršite ima ono miris limuna i baš kad uzmete bezalkoholni gin tonik. I može se koristiti za oni kao ledeni čaj da sebi napraviš s ledom i dodaš limun, limetu i da piješ. Paš je lako miriš. Vidite. A vidi ovu kako miriši. Smiješ, ono kao ti smiješ sve. Vidi ovu alahat kako miriši. Gdje pa miriši ti? Vidi. Vidi kako se osjeti banana. A vidi ovu. Ne znam kako se sad, ali ovaj mi je još gin tonic. Ti možda ne voliš limon, to ja volim. Eto meni bolje ovaj nego i brusnica i nar. Ovo je žuti. Ali tako miriše, ima u sebi sušeno voće svaki. I ovaj, evo pomiriši ovaj. Ali ovaj, baš sam se ti banana u njemu. Ovaj, ima u sebi sušeno voće. I jedva čekam da sebi napravim, ali pit ću ga kao ledeni čaj. Neću pit ono toplo. Napravit ću sebi s ledom i ubacit ću limetu, limun i sve to. Mislim da će mi se baš svi tu uzeli. Znači 3,5 50 grama. I ovdje imate sve upute. Da mi šta piše. Evo, za ovaj sastojak bijeli čaj, zeleni čaj, papaja, banane, limunske granule, komadi jabuka, dijelovi naranđe, aroma i komadi jagoda. Ja vam ne mogu opisati stvarno miris. Kaže ona radnica koja radi da kad se ohladi, ali drži se samo 2,5 minute. 2 do 2,5 minute, ne mora biti čak ni proključala voda do 80 stepeni. Ne smijete duže držati jer promijeni odmah miris. Sve toliko ima izbora. To sam vam već ubacila prije ovog što ja pričam. Snimila sam, ali vidite kako izgleda. Mislim da ovo čak ima u Sarajevu da sam jednom vidjela. Ovo je brusnica, nar, piše da imaju goji bobice, komadići manga, ananasa, prirodna aroma, hibiskus, kora naranđe, šafran, komadići brusnice i gin tonik, bijeli čaj, komadi jabuka, kora limuna, ružine latice i prirodna aroma. Prelijepa, vidite kako unutra ima baš moj favorit je ovaj gin tonik, ja čekam se to da napravim. Kada on su baš pomirsali, baš im se sviđa. I jedan sam čekala da uđem koji će on su okupali bilar, ona se uzmirsala, jedim sad da se okupam i suširam i onda da mogu da je ljubim i mirišim. I eto, htjela sam ovdje da odjavim ovaj video, nemam pojma da li ću više šta snimati iz Bosne, vraćam se znači u nedjelju. Možda i neću, ali budem imala nekog materijala, možda i hoću, pa sastavim sa nekim još videom. Mada mislim da ću ovu ostatak dana baš da uživam, da se posvetim svima njima ovdje. I eto, hvala vam koliko ste ostali do kraja. Pretplatite se na moj YouTube kanal, lajkujte ovaj video, šerujte i ljubim vas puno. Ćao!